Za početak nove školske godine učenici osnovne škole Toplički heroji u Donjem Crnatovu dobili su najsavremenije IT uređaje koji će im, kako kažu, omogućiti bolje uslove za razvoj digitalnih veština. Znači će im mnogo zato što su oni uređaji bili stari i na ovima možemo više da radimo nego pre. Inače voliš informatiku, da li već imaš neke omiljene programe, koliko će ti to značiti za tvoj napredak i za usavršavanje u tom smislu? Pa znači će mi puno zato što kod prošlih kompjutera oni su mnogo kočili, onda nismo mogli lepo da odradimo neke vežbe, a sada verujem da ćemo moći. Kabinet je opremljen računarima i pratećom opremom, a resorni ministar Dejan Ristić kaže da je zadovoljan činjenicom da je ministarstvo bilo u mogućnosti da pruži konkretnu podršku i da doprinos u napređenju uslova školovanja dece u nedovoljno razvijenim jedinicama lokalne samouprave. Kao roditelj ne mogu biti srećni nego da tokom prvog školskog dana budem u jednoj školi, posebno ovde u školi Toplički heroji u Donjem Crnatovu, gde smo, zahvaljujući našim prijateljima i partnerima iz Jetela, opremili kabinet za informatiku sa 10 najsavremenijih stabilnih računara, a takođe i školsku biblioteku i kabinet za istoriju i geografiju neophodnim kartama, školskom lektirom i knjigama iz oblasti dečije književnosti. I to samo pokazuje i opredeljenost Ministarstva informisanja i telekomunikacija da nastavi da ulaže u obrazovanje, zato što ukoliko želimo da nastavimo da postižemo rezultate u oblasti IKT, dakle informaciono-komunikacionih tehnologija, to ne možemo da uradimo bez mladih, obrazovanih ljudi. Nova oprema je rezultat višegodišnje saradnje kompanije Jetel i Ministarstva informisanja i telekomunikacija. Digitalno opismenjavanje za nas u Jetelu je jedna od strateških odrednica, mi se time veoma dugo bavimo, više od 10 godina, i zaista uviđamo značaj digitalnog opismenjavanja, pre svega kroz obrazovni sistem. Svi smo svesni da naše škole nisu opremljene kako treba i zato nam je zaista bilo drago da budemo deo ove inicijative. Školu Toplički heroji pohađa 74 đaka. I možda se baš među njima kriju neki budući IT stručnjaci koji do sada nisu imali mogućnost da pokažu svoju nadarenost za digitalne tehnologije. Od velikog značaja, s obzirom da je ovo naša mala škola, istureno odeljenje osnovne škole Toplički heroji Žitorađa, a ovo istureno odeljenje u Donjem Crnatovu. I učenici nisu imali prilike da rade na novim računarima sa kvalitetnim programima. Na ovaj način ćemo poboljšati kvalitet nastave i biti uspešniji sigurno u nekom daljem periodu. Ministar je obišao i školsku biblioteku za koju je ministarstvo na molbu učenika i nastavnika realizovalo akciju prikupljanja knjiga. Prikupljeno je više stotina novih knjiga kao i nove geografske karte.